Reklamiram povredu poslovnika koja se odnosi na član 93, a to je dostojanstvo Skupštine. Vi mislite da je dostojno svih nas i da je dostojanstveno da mi u jedan noću držimo vampirsku sednicu i da pričamo ovako ozbiljnim stvarima? Smešno je vama možda, gospodin Ivanoviću, ne znam šta. Ovo vezano za dostojanstvo ili za vampirsku sednicu? Treba da se smejete svima vama, jer nas dovodite u situaciju. Ako vas za ovo nije sramota, svaka vam čast. Pa nikad, evo, za 3 godine nismo pričali o domu zdravlja i o apoteci, a da to nije bilo posle 12 noću. Evo, mi ćemo vam... Apoteki u 12 noću, pa je napravili... Moli vas, malo pažnje. To što probate da prikrijete lopovluke i manifetluke vaših direktora koji naprave 1.000.000.000 minusa i da o tome pričamo kad nema prenose i kad ljudi spavaju, kad sav normalan svet spava, to neka služi vama na čast. Ja vas molim da se svi zajedno dozovemo zdravoj pameti i da ovu sednicu prekinemo nakon ove tačke i da nastavimo sutra sa radom. Ukoliko to ne želite, to samo potvrđuje činjenicu da vi ne želite da mi o bilo čemu pričamo i mi ćemo vam to zadovoljstvo priuštiti, jer smo mi normalni porodični ljudi koji imaju svoje porodice, imaju i poslove kojima se bave, i ukoliko ne prekinemo ovu sednicu, ovu farsu, ovu tragikomediju, mi ćemo napustiti salu, vi izglasite to na brzinu. Iščitat će gospodin Sretan nam put. Gospodine Iliću, vi uvek kad kažete na kraju sami za sebe, kažete bilo je besmisleno. Evo, ja ću vam reći ovog puta, besmisleno je to što ste rekli. I naravno da će nam biti sretan put iz prostog razloga što mi znamo kojim putem hodamo. I idemo putem časti i dostojanstva, ne putem postavljanja na funkcije i menjanjem i političkih stranaka i mišljenja da bi se došlo na funkciju. Sa mnom ste dogovarali protiv gradonačelnika svoje vremena, ako se sećate. Sve dok vašoj supruzi i vama nije... Vreme, Zdravkoviću, vreme. Dobit ćete sve vreme, evo, izlazite. Sad ćemo, nećemo više da vam smetamo. Ne sekirajte se. Sve dok vama i vašoj supruzi nije obezbedio gospodin gradonačelnik funkciju, onda ste prekinuli ideju da ga rušite. Elem, za vas se sve zna. Da li će vas biti sramota kad mi sad napustimo ovu salu? Mislim da neće. Bićete srećni, ili tako? Brže će da se završi, idete kući i nema nikakvih problema. Evo ga, gospodin Goran Veton jedva ostaje budan, bori se žestoko. Evo, mi ćemo da ti omogućimo da se više ne mučiš. Pa usvojite planove, izveštaje i neka vas bude sramota. Drugo, nemam šta da vam kažem. Zdravkoviću, želite da se Skupština izjasni po vašem predlogu? Ja ne mogu više da vas slušam, a ne da želim nešto. Jug Media.